Ja bih pre svega rekla da ova situacija sa medijima i ubrzana procedura po kojoj vlast pokušava da nove zakone sprovede u delo, govori o tome da ona nije posvećena Evropskoj uniji. Dakle, činjenica da se donose na netransparentan način, odnosno da se iza leđa radne grupe donose nove odredbe i stavljaju u zakon koje članovi radne grupe nisu ni videli, govori o tome da jednostavno želi da se uradi sve u mraku i na brzinu, da se sprovede nešto što je potpuna kontrola medija, a krajnji cilj je da građani nemaju pravu informaciju o tome šta ova vlast u stvari radi. Mi smo sad videli da je OEBS pozvao vlast na konsultacije, tako da praktično očekujemo da je ta procedura trenutno suspendovana. Zakon još uvek nije dostupan javnosti i kada bude dostupan, ja verujem da će biti još odredaba koje će biti sporne. Dakle, ne možete nametati operaterima da stavljaju televizije sa nacionalnom frekvencijom na prva mesta. Mislim, zašto bi to uopšte bilo nametnuto na taj način? Na drugi način, odnosno da REM određuje cenu, to je potpuno nedozvoljeno, a znamo da su članovi REM-a potpuno lojalni ovoj vlasti i sasvim je dala do znanja svim građanima Srbije da nije posvećena evrointegracijama i da se radi o jednom autokratskom režimu. Sada sve to zaista izlazi na videlu.